одна. Игрушка, ма. А что ж? Это всякий разумный. Но он был пейнт, я помидленный. А то боли! Кто это рекал? Я А ты говоришь? Нормально да говорим. Ако сам лутар, то значит, да одмах можешь да ме шутираш и за уши вучаш. Pa ja sam te uvek pukla za uši, nikad se nisi žalila. Pa uvek sam te pukla za uši. Pa ni ti nikada nisi jadikovala da ti je toliko dosadno. Pa šta ću kad bi dosadno da se bi ja izmislila ovaj glupi grip? E, zato smo mi tvoje igračke tu da ti dozvolimo da se igraš sa nama. Vi meni? Vi meni da dozvolite da se igram sa vama, sad ću da ti iščupam to uvo. A! Ja, pa, Zeko. Izvini, pa, znaš kva, nisam ti htjela, stvarno. Ne znam da uopšte da razgovaram sa tobom kada si takva. Pa, izvini, ajde da se igramo. Ajde da se igramo. Neću ništa da se igram, hoću da spavam, da mi pela što spavam. Dobro, dođi. Ajde, mali zeka, spava, spavaj, mali zeka, mali zeka. U ovoj kući niko ne može da mi pomogne. Budi tiši, probudit ćeš Zeku. E, Janko, nemoj da mi razbacuš tu stvari u mojoj sobi. Nemoj tu da mi glumataš mamu. Tvoja soba, moja soba, vaša soba, naša soba. Olabavi malo više s tim, jer ti vidiš da sam umoran. E, ajde, ne mogu da se svađam sa tobom. Idem da donesem neke grickavice. Napravim jedan veliki sendvič. Gledaj kako sad brzo otvori, a posle će reći izvini što ti nisam napravila tvoj sendvič. A što, gospodine vladi, sam ne odiči se mi napraviš sendvič? Ma nemoj, ti ćeš sad da mi držiš predavanje. Ko je to rekao? Ko je to rekao? Imam moć aplikaciju na mom telefonu koja uništava sve moje neprijatelje. Hvala, otkri se, otkri se. Ajde, otkri se, otkri se. Gde si da te vidim, gde? Pa kako da se otkrijem kad me niste ni pokrali? Čušnjali ste me ovde u ovoj ormani, baš vas briga da li me ni hladno ili nije. Pa Čupko, ti govoriš? Prestani mi čupkaš kosu, ako tako nastaviš, više neće biti Čupko nego će lako. Znaš Jana da si uživao? Ne, ne. Hajde da iznenadimo! Odlično, baš volim iznenađenja. Ubrti se, evo ide, ni reč da nisi progovorio dok ti ne dam znak. Važi! Pa nemam sandvič! A gde je sandvič? Pa nisi mi ni rekao da ti ga napravim. I ove zdravi od tih tvojih glupih sandviča. Ti si glupa! Ja glupa! Pa da kad ih tako zoveš? Znaš šta si ti? Znaš šta sam? Šta sam? Ne mogu da se svađam sa tobom. A si Zeka budio? Jeste, probudio se pa je išao u WC. Jako, ti stvarno misliš da sam ja luda? Da. Nisam. Evo, sad ću ti... Zeko, ajde. Ajde, Zeko. Buđi mi, ajde, ajde. Zeko, ajde. Ej, Jano, idi mi donesi moj punjač. Ajde, zamoli me. Jano, molim te, idi mi donesi moj punjač. Dobro, evo sad ću. Pa šta je s tobom, jesi li zaspao? Pa ja vidim, a što s rukama mislim teraš muve. E, jer ovaj veli tvoj ili mamin? Moj! Šta nisi progovorio dok ti ne dam znak? Ti, šefe? Evo me, evo ti punjač, ajde. Ajde, Zeko, ajde. Zeko... Žena je varljiva, manje loše. Pa to boli! Kada se smeje ili kada plače. Pa on je stvarno živ. Pa rekla sam ti da je živ. Čuko, pa i ti si živ. Bolje da nije, mogla me života koštati. Jakog ti života možeš sada da govoriš? Mogu ja još, svašta. Šta svašta? Svašta, svašta. Šta? Mogu da pevam i da pričam bajke. Ljudi, slušajte,
sluša bajke. Pusti me, pusti me, zatvori vrata, molim te. Pusti me, pusti me. Bila jednom jedna koza, koja je imala 7 jarića i volela ih je kao što svaka majka voli svoju decu. Šta je to koza, šta je to koza? Majka od jarića. Šta su to jarići, šta su to jarići? To su deca od koze. Ja ništa ne razumem, ja ništa ne razumem. Normalno da ne razumeš. Čupko, zašto stalno ponavljaš to što govoriš? Prvi put da me čujete vi, a drugi put da me čuje ona tamo devojčica što prisluškuje. Kakva devojčica? Ja ovde ne vidim nikoga. Šta prisluškuješ? Ne prisluškuješ, ne prisluškuješ, prisluškuješ. Šta si čula? Prisluškujem. Šta si čula? Prisluškujem. Prisluškuješ. Ne prisluškuješ. Ne prisluškuješ. Ne prisluškuješ. A prisluškuješ, gledaj, gledaj, prisluškuješ. Šta si čula? Šta si čula? Priča. A, to boli. Ja sam čovek. Frizuru ste mi upropastili sači. Da. Ma, nisam ja ovde nikakva prisluškinja, ne prisluškivačica. Samo sam mene čula neke nepoznate glasove, ne bih li skontala koliko tebe. To se Janko i ja igramo. Da, pozorište. Igramo se pozorišta gume, da, igramo se pa, sa otkama. Sa tim lutkama. A gde su pozornice, zavese, šatače, mislim, gde? Mi smo šatači! Mi smo šatači! Ja sam mislila da mi tvoj lutak progovorio, a kako se ona beše zove? Zove se Čupko, vidim u frizuru. Šta? Pa, šta, šta, rekla sam, zove se Čupko, vidim u frizuru. Mene neko ovde zavetlava. Ma nije, deco, to se tebi samo tako čini. Sad neću. Zavzira što nećete da mi kažete. Sad neću. Dosta! Jano, idem da učim. A ti pazi šta govoriš pred nekim ko nije član naše porodice. Što ne gledaš u mene, mislim, je li njoj ili meni pričaš? Šta? Ma, pusti ga, pusti ga. A je li on to misli na mene? Ne, što bi Janko pisio na tebe? Pa čula si kako naglašava neko. Dobro, već, okej, nije na tebe. Misli, ajde, ajde sedi i pričaj mi šta ste danas novo učili u školi. Pa, nešto, nešto važno, znaš kao je ovdje. Šta, šta obično šta? Pa malo ispitivanje, pa pisanje, pa la. A šta ste pisali? Pa nešto, nešto svašta, ne znam ja. A šta svašta? E, što si toliko dosadno s tim pitanjima? Deco, si ti danas uopšte bila u školi? Nije. Ko je to rekao? Deco, nemoj da se izvrčiš, jesi bila u školi ili nisi? Znaš, pošto sam ja. I stvarno sam imala nameru da danas odem, jel? Tam je rođendan i znaš kako ona donese slatkiše, slane žušku, kako su dobri, ona je crvena zna. Ali, znaš, ona tako ja šetam i onda se setim, jao, pa ona je bolazna. I onda ja svratim kod nje i onda tako malo nešto pričamo, pa je malo ručkamo, pa onda se opet zapričamo i pogledamo sad. Zagasnila sam u školu. A Veco, kako tako malo pa možeš da ne udaš u školu? Pa šta me briga, razmine ću reći da sam bila bolesna i gotovo. A roditeljima, misliš da oni neće saznati? Pa ne znam, nešto ću da smislim, to je bar lako. Kako lako? U stvari, ja sam to rekla, mislim, kao nije lako, ali možda i lako, ali ne mogu, ajde idem ja u WC. Jano, ne osmi, Jano, Jano! Da se dereš, deravice jedna! Šta? Ne boj se, nećemo te pojesti, ne idemo da bojiš izima kako velike lastovice bile. A vi stvarno govorite? Kako? Kako to? Lako, znamo da pričamo i da pevamo. Žena je vatima! Stani, stani, prestani, čoveče! Nisam ti ja nikakav čovek, ja sam lutak. Pa
dobra, to se tako kaže. Ko kaže da se tako kaže? Ja kažem, to se tako kaže. Mora da postoji neko da to kaže kako bi moglo samo da se kaže. I eto, to se tako kaže. Ma dosta više. A kako ste vi naučili da govorite? Lepo slušamo Janu i Janka, sve zapamtimo, a noću kad Jana zaspi, razgovaramo i igramo se kao oni. Svađamo se. Razgovaramo. Svađamo se, to mi se ne može lepo razgovarati, samo svađamo. Ja kažem šta ja mislim, ti kažeš šta ti misliš. I to je razgovor, jel tako? Ne, to je svađa. Svi se svađaju, Jana i Janko se stalno svađaju. Stvarno, a oko čega se svađaju? Pa, Jana kaže da si ti lepa, pametna i dobra drugarica. A Janko kaže da si samo obična koza. On je koza! Ne može muško da bude koza, koza je žensko. Dobro, nije koza, on je jarac. Jarac ima bradu, a Janko nema bradu. A pošto veću ni ti ne može bradu, ti nisi jarac nego koza. Ne može devojčica da bude koza, nije Janku pravo. Onda je ona ženski jarac. Misliš da je pametno tračariti? I lagati. Ja ne lažem, ja nikada ne lažem. Lažeš. Lažeš da ne lažeš. Ne lažem, samo nekad nešto dodam u priču i to je sve. Pa to je laž. I trač. Ti si jedno tračo. Trač, lažica. Laž, tračica. Nisam! Jesi! Ti se od danas zoveš vlažljivica, tračava. I pusi prisluškivačica. Ma vi ste ludi! Ko je vama ikad odopustio da govorite? Moje igračke nikada neće smeti da govore. Djeca, donesi nam neko od svojih igračaka samo na par minuta. Nisam ja pala s Marsa, pa da ih poparite. Mi ćemo ih popraviti. I nećemo naučiti. A kako to može? Djeca, mašta može svašta. Ja ne maštam, ja planiram. Znam ja šta ti planiraš. Šta? Planiraš da nekoga ogovaraš. Petljati. Izmisliti. Ma vi ste ludi. Ma što se ovde zamajavam sa glupim igračkama? Odoh ja. Piši kad stigneš. Djecu, kad si stigla? Kad sam stigla? Bila si tu i ti, Janko, šta se pravite ludi? Kada to? Pa malo čas. Kako kad sam sad stigao iz škole, ništa te ne razumem. Pa, djecu, nije, te ne razumem. Pa, ajde priči mi šta ste danas s tobom učili u školi, ajde. Pa, već sam ti rekla, krenula sam u školu i onda sam se setila da je, zato što je tanji rođendan, i onda sam se setila da je ona bolesna i onda sam se vratila kod nje i zakasnila sam u školu. Opet nisi bila u školi. Jadnica, Tanja mora da ide u školu bolesna. Šta? To je nemoguće, to je laž. Zašto bi Janko lagao? Da bi meni napak ostao, napravio me ludom. Upravo su ove tvoje lutke, on mene mrzi. Tvoje lutke? Pa šta se praviš luda? Ovo je tvoj zet i ovo je tvoj čupavi ludak koji se deli kada peva. Što sam ti rekao, ona je fijuknula. Ti si fijuknula! Pa, Veco, smiri se, sigurno sam, to je neka greška. Ja sam pomislio da je greška. I ti slušaj, deca pričaju u školi da se svađaš sa svojim stvarima i da stolicu šutiraš i da o devojčicama govoriš sve neke ružne stvari, a da si se na orman toliko naljutila da si ga šutnula nogom. Ma vi ste ludi! Odoh ja, ne mogu više, neću da se družim sa vama. Za malo nas uhvati i sredili smo. A vas smo je sredili. E, obećaj mi da nikad nećemo prestati da maštamo. Obećavam. I mi!